Juče sam se vratio sa puta, bio sam u svoj rodni grad, u Prokuplju. Imao sam smrtni slučaj, jako blizak rođak, tatin zapravo brat od ujaka, koji je meni bio jako blizak, je iznenada preminuo. Radio je normalno, išao na posao, trebao je uskoro da dođe i da bude u penziji, da uživa sa unučićima. Međutim, iznenada smrt, kad je krenuo na posao, izašao iz auta i krenuo do pekare da kupi sebi svoj doručak. Na putu da kupi sebi svoj doručak, on je iznenada pao na trotoar i već je bilo sve gotovo. Hitna pomoć je došla i samo je mogla da konstatuje smrt. Kako život može da se završi u samo jednoj sekundi? Na ovoj zemlji je puno tuge i ova zemlja je zaista dolina suza i boli. Naravno, ima i radosnih trenutaka, ali tako. Ali generalno, kad pogledamo život koji živimo, primećujemo da je zaista odgovoran, da je zaista težak, da ima puno boli i patnje na ovoj zemlji. Biblija kaže da je bolje ići u kuću, da li se sećate što kaže? U kuću gde je žalost, a ne radost. Kažemo, lepo je radovati se. Ali kada je radost, onda mi ne razmišljamo duboko o svom životu. Ali kada nađu ovakvi trenuci, kao što se ovo juče desilo, kao što se to desilo sada u mojoj porodici, jednostavno te teraju da razmišljaš, da zastaneš malo sa svojim životom i da razmišljaš za trenutak barem malo dublje o svom životu. I tema koju ću sa vama podeliti ovog dana je po meni jako ozbiljna za mene, a verujem i za vas. Verujem da ćete se složiti sa mnom da sve što radimo ostavlja neki trag za sobom. Sećam se kada sam bio tinejdžer i sećam se da sam krišom od oca, kada je on otišao na posao, uzimao auto, bubu, koja je bila moje godište, 74. I tako po dvorištu sam išao napred-nazad. Nekada sam davao naglo gas, pa bih onda naglo kočio. I to je, naravno, ostavljalo trag na šljunku u dvorištu. Kada bi se otac vratio sa posla, po tragovima koje sam ostavio, mogu bi da zaključi šta sam radio toga dana i da to baš, i to se, naravno, ne bi ja dobro završilo. Ali ja sam mislio na to. Kada bih završio vožnju, uzeo bih metlu i brisao trag koji sam ostavio da otac ne bi to video. Dakle, sve što radimo ostavlja trag. Naš život generalno ostavlja trag. I to trag koji ne može da se izbriše metlom, koji jednostavno ostaje. Pitanje je samo kakav trag ostavljamo, pozitivan ili negativan. Ja bih vas pozvao da razmislimo o dva primjera ljudi iz Biblije koji su ostavili pozitivan trag. Naravno, ima više takvih ljudi i hvala Bogu što imate više takvih ljudi koji ostavljaju pozitivan trag u životu. I evo, razmišljao sam koja bi to dva primjera uzeo i evo, pronađite sa mnom u Delima apostolskim primjer jedne osobe koja je ostavila dobar trag. Dela apostolska, 9. poglavlje,
I čitat ćemo zajedno stihove od 36 do 39. Kaže tekst: a u Jopi beše jedna učenica po imenu Tavita, koja znači srna. I ona beše puna dobrih dela i milostinje što činjaše. I dogodi se u te dane da se ona razbolje i umre. Onda je okupaše i metnuše u gornju sobu. A budući da je Lida blizu Jope, onda učenici, čuvši da je Petar u njoj, poslaše dva čoveka, moleći ga da ne poželi truda doći do njih. A Petar, ustavši, otide s njima i kad dođe, izvedoše ga u gornju sobu i skupiše se oko njega sve udovice, plačući i pokazujući suknje i haljine što je radila srna dok je bila s njima. Kakav primjer? Šta kaže tekst? Da li smo primetili? Nećemo previše ulaziti u sam tekst. Samo evo kao jedan dobar primjer jedne osobe koja je ostavila dobar trag. Kakva je srna bila? Šta zaključujemo? Bila je dobra osoba. Bila je pozitivna osoba. Bila je osoba koja je želela da pomogne onima koji su u nevolji. Tekst kaže da je kome pomagala? Da li ste pazili tekst možda? Da je pomagala udovicama. Verujem da je pomagala i siromašnima. A vi znate šta kaže apostol Jakov, da je prava vera ona koja, šta? Prava vera je ona koja obilazi upravo te ljude, siromašne i udovice. Zašto? Zato što u to vreme, mi to ne možemo sada iz ove perspektive da zamislimo, ali u to vreme biti žensko i biti udovica i još biti siromašan je bio jako težak položaj u društvu. I njima je generalno bilo najteže. Zato je Jakov rekao da se prava vera ogleda u tome ako zaista posebno mislimo na takve osobe koji su istinski siromašni i koji su utučeni zbog gubitka onih koji su volili. Ali srna je pokazala dobro srce. Ona se zaista trudila da iz ljubavi učini nešto za takve ljude dok je bila živa. Tekst kaže, jako je kratak, ali tako, nemamo puno uvida, ali kaže da se razbolje tih dana, kaže, i nestade. Kao što je Vladimir čitao kakav je naš život danas. On je kao para koja se začas pokaže, a onda nestane. Takav je naš život. I blago nama ako razmišljamo stalno, svakoga dana o svom životu, da je zaista naš život tako. Para. Tu smo, a posle ili sutra već nismo. Srni život, to je stavitin život, je ostavio veliki pozitivan trag. I to je jedan primjer koji sam izabrao. Drugi primjer koji sam izabrao kao pozitivan trag koji je osoba ostavila jeste Stefan. Ne znam da li treba puno da pričamo o Stefanu. Možda da pročitamo tekst, jedan stih, samo malo unazad, 8. poglavlje, 2. stih, i evo što kaže tekst za Stefana. Kaže: a ljudi pobožni ukopaše Stefana i veliki plač učiniše nad njim. Kratak, jasan, snažan tekst. Kada je umro, tekst kaže da su pobožni ljudi žalili za ovim čovekom. Kaže tekst da su učinili veliki plač nad njim. U to vreme, ne znam da li znate,
bilo je zabranjeno oplakivati osuđenika na smrt. Neko ko je bio u sukobu sa vlastima. Ali Stefan je bio toliko voljen kao čovek da su ljudi, braća i sestre u to vreme rizikovali svoj život tako što su javno pokazali žalost, učinivši veliki plač za ovim čovekom. Suprotno ovome, za ova dva dobra primjera, ali tako, imamo i ja sam izabrao samo jednu osobu koja je ostavila za sebe negativan, gorak trag. U pitanju je Irod Veliki. Znamo svi, je li tako? Irod Veliki je bio paranoičan tiranin. Bio je omražen u narodu. Počinio je mnoga zla ubistva, ali tako, zbog straha samo za presto. Stradali su čak i članovi njegove najbliže porodice, njegove žene i njegovi sinovi. I ne znam da li znate šta je rekao rimski car Avgust za ovog čoveka. On je rekao da je sigurnije biti Irodova svinjanja nego njegov sin, jer možeš da opstaneš u životu. Zavio je u crno ceo Vitlejem, jer se bojao cara koji se rodio u to vreme. Znao je da je omražen i da se bojao da za njim neće niko plakati kada se njegov život bude završio. Kako je to strašna stvar. I ne znam da li znate šta je uradio. Zato dok je ležao na samrtnoj postelji u Jerihonu, izdao je naređenje da se u Jerihonu dovedu ljudi iz uticajnih i važnih porodica u zemlji i da u trenutku kada on umre i oni budu ubijeni. Zamislite. Tako je hteo da obezbedi da posle njegove smrti u zemlji vlada žalost. Kao da je to zbog njega. Koliko čovek može da bude bolestan? I njegov život je ostavio trag, ali takav da nikome nije nedostajao kad je umro. A mnogi ljudi su u tom trenutku i odahnuli. Nažalost, kažem nažalost, i danas možda imamo sličnu situaciju. Kada neko premine, neko odahne i kaže, dobro je. I to je zaista tuga. To je zaista tuga. Naš život ostavlja trag. Ili smo blagoslov, ili smo prokletstvo. Nema sredine. Kakav trag ti ostavljaš za sobom? Razmisli. Ili ako upotrebimo biblijsku analogiju i upotrebimo životni trag sa mirisom koje ostavlja iza nas, onda će pitanje biti sledeće. Kakav miris ostavljaš za sobom? Zapravo, da li naš život ostavlja miris? Ili bolje rečeno, teška je reč, ili ostavlja smrad? Ne znam koja je vaša asocijacija za vojsku, vi koji ste bili u vojsci, meni je nekako jedna od glavnih, i pored tog fizičkog napora koja bude u vojsci i tako dalje, i ja sam bio u vojnoj policiji i tako dalje, i faca sa činovima koji su trenirale strogoću i tako dalje, meni je bila nekako nehigijena. Ja sam volio da držim do sebe, da budem čist. Dugi marševi u to vreme po julskoj vrućini, pod punom ratnom opremom sa mešinom za vodu od 20 litara, bacanje u prašinu i blato na komandu atomskih s leva i atomskih s desna, zatim košulje bele od znoja koje su se lepile za telo i naravno nije bilo tuširanja svakog dana, barem kod mene gde sam ja bio. Samo dva puta u toku sedmice. Osim toga, imali smo samo hladnu vodu na česmi lavaboa.
Pa sad zamislite kakvi su se tu samo mirisi širili. Naša aktivnost je ostavljala trag, smrdljivi trag koji se nije mogao sakriti. Da li naš život je možda sličan? Da li ostavljamo neprijatan, smrdljivi trag za sobom? Da li tvrdimo da smo hrišćani, a živimo u grehu? Da li tako dajemo možda loše svjedočanstvo za Boga? Biblija nam kaže da kada neznabošci gledaju neke od naših života, onda bude sablazni. Onda dođe do hule zbog toga što ne živimo u skladu sa onim što govorimo. A bolje je živeti, a ponekad kad je zgodna prilika kazati koju reč u nadahnuću. To je prva opcija kada je u pitanju ostavljanje tragova, a to je da smrdimo. Druga opcija je ako pokušamo da zamaskiramo smrad parfemom. To je možda još gore kada se pomešaju smrad i prljavština sa parfemom. Možda ste to imali prilike da osjetite i to bismo mogli da uporedimo, ja bih rekao, sa licemerstvom. Naš karakter smrdi, svesni smo toga, Duh Sveti nas je možda ubedio u to, iznutra smo nepreporođeni, nismo nanovo rođeni, a pravimo se da smo fini, da smo dobri i da smo verni. Zapravo glumimo hrišćanstvo. Možda neki od nas kao da su završili glumačku akademiju. Jedan od stvari koje je Hristos najviše osuđivao, ne znam da li znate, ali to je bilo licemerstvo. Najviše od svega. I kada čitate Evanđelje po Mateju, 23. poglavlje, vi ćete tu zapaziti jako teške reči izrečene onima koji su bili licemeri. Hristos nije imao problem sa onima koji su otvoreno grešili, ali koji su se iskreno kajali. On nikada nije imao problem sa takvim ljudima, ali je imao problem sa onima koji se postavljaju da su neko i nešto, a iznutra su, kako on kaže, kada se obraćao farisejima, da su grobovi okrečeni. Strašno. Licemerstvo ne može da ostavi lep i mirisan trag. Tačka. Treća opcija bila je ono što ljudi danas kažu, sećate se, je li tako, nit smrdi, nit miriša. To bi bio neko možda ko je neodlučan, ko se okreće onako kako vetar duva, neko ko je neutvrđen, neko ko se prilagođava, da kažemo, većini i situaciji. Neko ko odustaje i odriče se Hrista čim naiđu problemi. Neko ko je nepostojan na svom putu. Trag koji ovakva osoba ostavlja pokazuje da živeti hrišćanskim životom i nije tako važno. Može, ali nije baš toliko obavezno. Razumete? Kao što je upravo Lotova neodlučnost loše uticala na njegovu ženu i na njegovu decu. I ako čitate Duh proroštva, vi ćete videti da su bukvalno morali biti izvedeni iz Sodoma, fizički. Samo zbog Lotove neodlučnosti. Kad bi bio on odlučni, možda bi se i njegova supruga spasila. I poslednja opcija, četvrta opcija, je neko ko stvarno miriše. Neko ko miriše onako iznutra, celim svojim bićem. Miriše na sveže, miriše na čisto. Nema kamuflaže.
To bi bio čovek koji je nanovo rođen. Čovek koga je Bog promenio, znate, onako, iznutra. I čiji život ostavlja svež, taj mirisan, pozitivan trag. Trag koji ćemo ostavljati, uticaj koji ćemo vršiti, zavisi od toga ko smo mi. Ko sam ja, ko si ti. Da li smo Božja deca ili ne? Da bismo širili miris oko sebe, moramo da budemo čisti iznutra. Moramo da dozvolimo Hristu da nas očisti, da nas promeni. I to svakoga dana, iznova. Kada pogledamo Hristov život, vidimo da je On ostavio taj najveći i najdublji trag u istoriji čovečanstva. Njegov pogled, njegov stav, njegov dodir, njegove reči su ostavile neizbrisiv trag kod mnogih ljudi. On također želi da ostavi trag i u srcu svakog od nas. Trag koji menja tvoj i moj život. Pitanje je da li je Hristos ostavio trag u tvom srcu? Ako jeste, onda ćeš i ti prirodno ostavljati pozitivan, mirisan trag. Ne zaboravi da ćeš nekim ljudima, baš ti, biti onaj koji će možda biti jedina poslanica živa koju će neko moći da pročita. Za kraj, u drugim Korinćanima poslanici, apostol Pavle kaže sledeće. Druga Korinćanima, drugo poglavlje, 15. do 16. stih. Kaže ovako apostol Pavle, znamo te tekstove. Jer smo mi Hristov miris Bogu i među onima koji se spasavaju i koji ginu. Jednima dakle miris smrtni za smrt, a drugima miris životni za život. I za ovo, kaže on, ko je vredan. Apostol Pavle naglašava da mi treba da budemo miris drugima. Da naš život treba da ostavlja dobro svedočanstvo za Boga. Da budemo verni ambasadori, jel tako? Da budemo verni predstavnici samog Boga kome smo predali svoj život, jel tako? I da ljudi kada ih gledaju nas mogu videti ne naš lik, ne naš karakter, nego njegov karakter. Neki će odbiti svedočanstvo našeg života i to će njima biti miris smrtni za smrt, nažalost. Drugi će biti privučeni našim životom da bolje upoznaju Boga kome služimo i tako će biti miris životni za život. Ali u svakom slučaju, hrišćanin treba da bude miris. Da njegov život ostavlja pozitivan, mirisan trag. Za nas koji kažemo da smo Božja deca, smrad nije nikakva opcija. Prve tri opcije koje smo danas spomenuli nisu prihvatljive za one koji žele da budu u Božjem carstvu. Samo četvrta, taj mirisan, taj pozitivan trag je jedina opcija. Pitanje je za kraj, za svakog od nas. Kakav si trag do ovog časa ostavljao u svom životu? Ako smo do sada, kojim slučajem, ostavljali loš trag za sobom, prošlost ne možemo da promenimo i mi smo toga svesni. Ali hajde, evo, ohrabrujem sve nas, da uz Božju pomoć promenimo budući trag koji će naš život, naš uticaj
ostavljati nadalje. Dozvoli Hristu da prvo On ostavi trag u tvom srcu, da te promeni iznutra, da ne moraš da glumiš, da ne moraš da se naprežeš da bi bio hrišćanin. Hristos želi da to bude nešto prirodno što će izvirati iz tebe. Da ti pomogne, da ti stvori novo srce. Baš kao što kaže psalmista u 51. psalmu, kaže, učini, stvori mi Bože čisto srce i duh prav ponovi u meni. I onda, neka naš život bude miris svima sa kojima ćemo dolaziti nadalje u svom životu u dodir. Amen.